hiljada evra. Ja sam im vozio za 120 metara čelice robe radi. I onda možeš misliti koja je to razlika. Može se desiti ako bude sada šenica 90 dinara da bude isto. Pa zajedno napravo i nožni i ručni. Malo ga dovedlo, ima ručnu. Ima li bokada, nekde. Malo ne sam da radim. Vidite se dobro vidjeti. Pa sada ne možemo da ima kreći što mi se neće da se uvijek. Evo, moram da je prvo da. Sad mi gledamo ove prikolice, 10 tona. To su on trebao za vazu. Koliko njemu treba ti jedno? A mi gledam, jedno se je. A gdje se dovoljno prikolice? To je 5.40. Ti 5.60 ste imali. To da će piši 9. A i to je? Gdje to piše? Piše? Vidi to, to će piši. Bravo. Kako se doma kreću?